Kao najvećem delu susreta u ovoj sezoni, futsaleri Pirota igrali su od sjaja do očaja. U utakmici u kojoj su hvatali slamku spasa za opstanak protiv Požarevca, klub malog futbola Pirot je imao ubedljivo vođstvo. U 27. minutu je bilo 3-1 za naš tim i opet je usledio pad. Na kraju rezultat 3-3. Tako je klub malog futbola Pirot i teoretski izgubio šanse da sačuva status drugoligaša. Golove za klub malog futbola Pirot postigli su Nikolić, Pešić i Pejčić. Za Požarevac Milošinović 2 i Ranđelović. Klub malog futbola Pirot se posle ovog remija seli u niži rang. Od rezultata 3-1 imali smo dve 100% prilike, nismo realizovali. Primili smo go sa 10-11 metara koji se ne treba da se primi. Ekipa koja želi da pobedi, takav go ne sme da primi. Primili smo, ušli smo u neki kontraritam i 3-3. Digli smo se kasnije, imali čak igrača više, 2 minuta. Nismo imali koncentracija i dovoljno snage da to rešimo. Zahvalio bih se igračima koji su igrali utakmicu, dali su sve od sebe. Izvukli smo, da kažem, nerešeno, drugi put i izgubimo. Da smo ovako bar nerešeno igrali, možda bi imali šansu da ostanemo. Mi ćemo nastaviti da radimo i trudit ćemo se da do godinu se ekspresno vratimo. Ovo su dobri momci koji igraju u nas. Malo ćemo morati da pojačamo rad i češće da se vidimo, ovako ne ide, ali šta je tu? U pretposljednjem kolu druge futsal lige, klub malog futbala Pirot narednog ponedeljka u Hali Kej dočekuje ekipu Banjice iz Beograda.